A šuška se da si ti potpisao već ugovor za zadrugu 7, da li je to istina? Pa ne bih još ništa da, što se kaže, da pričam o tome, da bih voleo, što bi rekli, volela bi da uđe, ali vidjet ćemo, još ništa ne znam. Ti si objavio i sliku kada si bio u zgradi Pinka, pa jesu to tada bili pregovori? Bio sam u emisiji Narod pita. I pre toga sam gore bio malo do Pink RS-a i to. I da. A da li si ušao u pregovore sa produkcijom? Da li si dobio poziv za narednu sezonu? Pa ne, to Dobro, ajmo hipotetički, kako vi volite za drugari. Kada bi da, se desilo... hipotetički, ali sve što je hipotetički je zapravo istina. E, nećete mene da Kada malo... bi se desilo, na primjer, da dobiješ poziv, kao neko Dobro. ko već ima iskustvo u realitiju, šta bi tražio od uslova da bi se ti pojavio u Beloj kući? Šta bi tražio od uslova? Pa ne bi tražio ništa specijalno. Jer ja nekako za sebe smatram da nisam ja neko ko može da traži uslove. Ja sam momak koji je realan i evo ja sad ovo kažem, jel, ne, nije da ja sebe sad nešto spuštam ili da ja sad sebe kanalim, da je neko više veći od mene u bilo kom kontekstu, ja nego jednostavno mislim da jednostavno bi bil, da bi mi bilo drago i kad bi dobio, jel, da samo ponudu da uđe. Jer sad sam video kako to sve izgleda i bukvalno za dosta toga se kajam što sam uradio za ta 3 meseca u zadruzi 6, sad bi bio totalno drugi čovjek, A jer ja šta bi tamo nam to nisam bio novo ono što pružio? jesam. Kako? Šta bi nam to novo pružio kada bi ušao? A da do sada nismo imali prilike da vidimo tebe. Niste mogli da vidite nikad mene da ja komentarišem nečije odnose, da iznosim svoje iskreno mišljenje, što mi najviše narod zamera. Što kažu, imaš šta da kažeš i imaš, znači vokabular i sve, ti ustaneš, kažeš dve reči i sedeš. Da li se ti uplašiš, da li se ti zbuniš, da li ne znam. Svakog sam tamo gledao da ispoštujem, ko je stari, aj nemojte, ko je mlađi, aj pusti ga, zelen je ovo ono, svi su me gazili, naravno, druže, ideš kući. Jel narod tako proceni malo glasova i putuješ. A sad kažem sve bi bilo totalno što se kaže bio bi onaj skroz drugi igrač. Ne bi bio igračka nego bi bio igrač. Da ti nekako u intervjuima si reči, ti imaš šta da kažeš, a u Beloj kući si se povlačio pred zadrugarima i ćutao. Pa zato što jednostavno ono kao mene se to ne tiče, šta mene briga za ovu devojku i ovog momka, na oni boli me dupe da li su imali seks, boli me dupe ko je šta kome ukrao, boli me ovo što je ko kome rekao iza leđa. Ne, ti ako si došao tamo, i te kako mora da te se tiče, druže, i Mića, i Maja, i Boža, i Žika, i Janko, i Marko, i nema, mene ne zanima. Znači, znaš gde si došao i te kako mora te zanima. Zna se kad se ustaje, zna se kad je vreme za crni sto, zna se kad je žurka, zna se kad je ovo, zna se kad je podela budžeta. Znači moraš, ja kažem, da zaradiš svoj honorar tamo pošteno, da budeš aktivan, a ne da budeš fikus. A ja mogu za sebe da kažem da sam bio 50% vremena tamo dok sam boravio fikus. Evo ja sam iskren, pričam ono što jeste. Ne sad je ja sam bio, pa narod nije video. Ne, druže, nisam bio ono što sam trebao da budem zapravo. Da sam samo bio ono kakav sam u spoljem na svetu, jel, kakav sam prirodno napolju i to, ja bi tamo išao do finala. Ja sam se jednostavno zaljubio u budalu, povukao sam se, ušao sam u neku depresiju, nisam mogao da ispratim sve i nigde me nije bilo. Dobro, najbitnije je ti sad svestan svojih grešaka i znaš šta bi promenio. Svestan i što se kaže, prvi mačići se u vodu bacaju, ako bude prilike idemo dalje i ono, A s pun kim ne bi gas. voleo da deliš prostor? Ko je to koga ne bi voleo da vidiš na imanju? Pa nema, ne postoji taj, nemam ja iskreno nešto sad preterano lično, ni protiv koga, ali ono, lakše mi je s kim bih voleo da delim prostor. A s kim? Pa recimo, Maja Marinković, Jovana Tomić Matora, Lepi Mića, i ono, A da to li su bi se neki. sad opet oprobao u ljubavnoj vezi pred kamerama ili ne bi? Pa to se nikad ne zna, kažu od čega bežiš, to te stigne, ja nisam želeo tamo, da kažem ja kad sam trebao da uđem i to sve, ja sam rekao sebi, Božo ne ideš u zadrugu da bi se oženio, da bi našao devojku, to nisu, da kažem, vredne devojke, razumeš, nisu, nema i taj, da kažem, morali to da sad ćeš ti nju da vodiš kući, ovo ono, međutim ja sam stvarno mnogo emotivan i to jednostavno, posle neke 3-4 nedelje sam se zaljubio i to me stvarno mnogo, to me najviše isputavalo tamo. A Da bi se zaljubio, stvarno ne znam.
Možda bi, možda ne bi, ali ajde ako se zaljubim, ako s kojim slučajem bi ušao i ako se zaljubim, pa daj tada se zaljubi, jel u mene, a ne opet da budem nečiji potrčko, da skupujem cigare tamo i da dajem duh sebe i da tražim moje porodice da šalju papuče, kozmetiku, šminku i ne znam ti šta, bože svašta. A da li znaš kada počinje zadruga? Pa iskreno, nemam pojma, ali pretpostavljam da će tu, možda početkom septembra. Kao i uvek do sada, mislim, neće, u novembru neće. Rekao bi da bi tu početkom septembra, mislim, ne znam.